YouTube zove. Bratu mome, ispri to da pokažeš, bre. Da dođe jednom. Ej, zemljak. Veseli ti, preoče. Gdje ti ću, nemoj tako da govoriš. Gori od taki. Ti mi se može ne bojiti. Pusta. Zela druga sela. Jel te? A šta vidi ja ti? Bađo. Pusta. Mene je priuzela druga. I za nju koja nije tu kad se vrati morat će da plati. Idemo dalje.